Nemo da četirim program Boža Spasićevoga jutra, naš gost. Bože, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, evo vidimo od jutra da ste žestoko krenuli, ali gde god okrenemo se, vraćamo se na malu Danku. Jer šta god? Kao da šta ništa god? Drugo, ne ni nova vlada, ni svetska situacija. Ma, ni... Da, zaboravaju se i Ukrajine, ovo i sigurno zaboravaju, nas zanima naše dete. Ali ti si rekao nešto što niko nije rekao. Da su je našli tu u šumi, u nekoj rupi, ona bi bila mrtva. Jeste, evo, ovo što je nisu našli, to je neka nada da on možda negde živi. Dobili smo još vremena, ja se sećam kad je, pazi, policija je 27 sati provela na tom platovu, ja to tako zovem, pri tome su korišćenja pet najžešćih sredstava, znači ljudstvo, gorska služba spasavanja, dronovi, najobučeniji psi koje imamo, i onda je išlo tim sistemom češta. Znači, kao ono u filmovima, na pola metra, dakle, ne može ništa ti promak. Nakon 27 sati smrzavanja u toj šumi, doneta je odluka da ustanovljeno da ona se ne nalazi na tom području, i sva sreća da nije pronađena. Prvo, ona ne bi mogla ne bi mogla dva sata. Da... Ma dva sata dete ne bi moglo u toj šumi da preživi. Tako da, taj dan je bio izuzetno tako je, kad je Bata Gašić doneo odluku, ministar unutrašnjih poslova, da se ljudi povuku i da se samo blokira taj deo oko kuće, oko te pojate i tako dalje, to je bio veoma dobar znak da idemo sad u nešto drugo. Hvala Bogu, nismo je pronašli. Ovo, ta negacija je dobro došla. Je tako. Žalost, da, nismo je našli. Moguće da je ona još uvijek negde živa ili da se nešto događa. I sad mi vidimo da taj drugi deo faza, to je prvi prsten bio to široko. Drugi deo, taj prsten na koji se radi, to je to bila lokacija. Kuće, te kuće i svega toga, to je njena porodična kuća, ona je to nasledila. Ali niti je živjela tu. Ne, nikad nije, ma nije ni dolazila, drugo to si video. I to je sumnjivo, zašto su došli? Gledalci kod Happy-a su mogli da vide i vaše izveštače. Dakle, tu je bilo 17 mašina za pranje veša trulih. Ono, znači, otpad je neko napravio. Bile felne od automobila, razno razne razbijeni prozori, okna i tako dalje. Tu je bilo leglo zmija i svega. I kad se donela odluka da se to raščisti, onda su ustanovljeni i ovi tuneli, videli smo i tako dalje. To je sasvim legalno, to su neki tuneli koje... Za policija... odvodi, za svašta nešto, videli smo i... Ali to je za rudnike, kakve veze? U okviru tog druge faze prešlo se i na istraživanje u Boru. Jer Bor je lokacijski najbliži, mislim da tu negde 8 km od mesta gde se ova devojčica mala nestala je Borsko jezero. Borsko jezera isto toliko imaš do centra Bora. Dakle, u Boru je započeta istraga vezana za majku. Suštinski, svi kažu, vi optužujete majku. Ne optužuje nikom majku, nego vi vodite istragu onome ko je posljednji bio sa onim koje je nestao. Informacije. Tako je, ona jedina ima prave informacije. Nema niko moguće da Google gore ima ako su snimali iz svemira. Dakle, i zato se vodi ta istraga. Niko majku ni za šta još uvijek ne optužuje. Međutim, iz onoga... Ali majka se drži jako otvori, zatvoreno. Vidi, što policija... upravo, što policija otvori i pokušava da razjasni s majkom, majka ne sarađuje. Znači, ona kaže, ja sam se okrenula i videla sam da mi nema dete. Dakle, a ide ka drugom detetu, onda je bila prva verzija da je ona ušla u kuću da da detetu vodu. Pa da je to bila stvar logike, da je ostavila nasam. To je sin od 3 godine. Logično, pronađena kad su došli policajci, kuća je bila zaključana. Znači, ona ili išla u kola, ili nije išla ošte po vodu. Bukvalno, i tu je mnogo nepoznanica. I tu se sad javlja taj jaz. Ona je otprilike imala čistih 20 minuta potpuno sama da reguliše šta god je planirala ili kako je planirala, ali ona je 20 minuta napuštena, nakon toga ona diže frku, jer ona je prvo ona tražila dete tu po placu, ovam, ona mu gledala u šumu. Tražila ti, da, 20 minuta. Pritom i ona je, hajde da uzmemo realno, sad mi ovde možemo nagađati, ali prosto da ne dođe do zabune, to što ste i sami rekli, da li majka optužena, ona zaista jedina ima informacije, je poslednja bila, ona mora da bude u saradnji sa policijom, ali stanje njenog šoka, to je izuzetno negde i opravdava to što kaže Marić, da novine pišu, da ne sarađuje, da je hladna. Pritom je žena u drugom stanju, nestalo vam je dete, nemamo možda mogućnost racionalnog nekog pristupa, razmišljanja, govora. Kada je neko u šoku, ostane bez reči. Pravo si, Katarina, uzmi njenu izjavu koja je legalna. Čuli smo je. Dakle, prvi put smo čuli. Kad je rekla, ja ne gledam društvene mreže.
A ceo dan su je sad... Ti ne gledaš društvene mreže da ti ih neko kaže, eno ti dete na televiziji. Ali kada da gleda kad je non-stop u policiji? Da, ali... Pa policija prikazuje. A ceo dan su je prikazivao i taj snimak... Ne, ne, jeste, inspektori su snimak analizirali sa majkom. Tako je, pa je. Ona se pravi da... Tako je, da li liči. Pazi, prvo radi se o borskoj policiji, veoma jaka policijska uprava. Oni su mnogo jaki, oni drže ceo taj istočnu Srbiju. Tu je Negotin, Zaječar, ujutru već kad je alarmirano, u jedan i nešto je alarmirano, znači već ujutru kad je počela istraga, Bata Gašić je povukao deo svojih ljudi iz Ministarstva unutrašnjih poslova i službe za suzbijanje kriminala i iz Uprave kriminalističke policije. Tako da svo vreme su načelnici tamo koji koordiniraju, ministar dolazi svaki 4 sata, juče smo čuli od predsjednika da je informisan do detalja. Dakle, sve zna čovjek o čemu se radi. Međutim, kad uđeš u suštinu i pokušaš da kažeš logički, jeli, pa kako nisi osjetila da je neko prišao i tako dalje. Drugo, postavlja se pitanje, ako je taj otmičar, o čemu pokušavamo da raspravimo, ako je, otkud je on znao da će ona da bude tamo sa decom? Otkud se ona to sama pokupila da ide s decom, a muž je slobodan? On je došao, nije bio tada dana na poslu. Čitav niz tih nekih stvari postoje koja policija, to je ona nesaradnja. Neće da kaže šta se stvarno dogodilo, neka kaže, niko ništa neće da radi. Bože, ono što je važno pomenuti kada se govorilo o potencijalnoj mogućnosti otmice, kidnapovanja. Stručnjaci su govorili, to su obično targetirane osobe, prati se njihov standardni, uobičajeni način života. Evo, Danka je prodata, evo vidi nas. Ne, nisam to, ne želim to da kažem, nego hoću to da samo pomenem, to nije lokacija koja je njima ustaljena da bi moglo da se pretpostavi tako nešto. Jer obično se zna u koje vreme da ti ide u vrtić, kad se vraća iz vrtića, u kom trenutku je samo. Oni ovdje nisu dolazili. I da, evo ti seti se onaj slučaj u Makedoniji što su ubili onu devojčicu. Oni su danima pratili da ona ide u 7.15, tako, u školu i tako da. Ovdje ti nemaš, ne logički, nego praktično, ti nemaš ni jedan signal koji bi ti ukazivao da je neko pratio. E, zato je došlo do ovoga što Marić kaže, da je sumnja. Tako, i zato smo rekli, čekaj, ti znaš šta se dogodilo, ali mi imamo utisak da to ne može da se dogodi tako. I ono što je posebno interesantno, znači, njena saradnja se sastoji samo u tome kad je pritegneš. Policija je tu nemilosrdna. Ne radi se ovdje o majici, ovo što ti kažeš, ona je u problemu, trudna, ne znam, stres. A šta ćemo sa detetom? Znaš, može, ona će proći sve stresove, ne bojim se ja za nju. I tako dalje. Dakle, kad je tu stegneš, ona kaže, ja imam poverenje u vas, vi ćete naći moje dete. I sad ti si izludiš od te činjenice, jer ona ne kaže... Da ona je tako hladno krvna. Da, šta ona kaže i tako dalje. I onda se sad pojavaju čak i članovi porodice koji iznose razno razne podatke. Međutim, ono što je interesantno, odmah da i tvoji gledalci znaju, a i znate sami, ovo što mi pričamo, ovo što sad pročito, Danka ubije... Oteta, šta kaže? Oteta, viđeno u neku, prodata. Nikakve veze na policijsku istragu. Da ti kažem kako funkcionišu. Da viš kako funkcionišu stvar. Kad dođu operativci ujutru na posao, svi imaju novine, neko ima ovo, isto oko tebe. I onda oni to listaju i vide, ali to oni čitaju više ad informandum. Ono što je pravo, mi smo recimo kad dođemo na posao, čitalo se, ono vreme je bila samo naši sam politika, borba i sportski žurnal je bio. Sada policajci čitaju sve i sve. Ja sećam kad sam mene pričao sam ti, ali da ponovim, kad sam bio priveden 99. zbog neke emisije na studiju B, govori o državnom nekom terorizmu, i ujutru smo tu bili u kancelari kod policajaca, celo odelenje, oni čitaju politiku, ubijen je Šijan bio. I oni čitaju politiku i gledaju ko je dao čitulje. Znači, vidi ovaj dao čitulje i tako da. Ljudi čitaju, a posle idu na svoj posao. Dakle, to ne utiče apsolutno ni na jedan komad istrage, ali postoji odelenje unutar policije koje stalno kontroliše šta se piše, da li je nešto što možemo da izdvojimo posebno važno, daj da vidimo o čemu se radi. Bože, za ovaj snimak koji je izašao 30. marta, za koje naš državljanin koji radi u Beču, mnogo to je sumnja da je to Danka, devojčica koja liči na nju. Ona je sada pod istražnim organima Austrije, jer oni pokušavaju da utvrde identitet. Postavilo se pitanje, dve rumunke.
Da li ovaj snimak koji je objavljen u koordinaciji sa policijom, da li policija zna zašto je pušten taj snimak, da li on može da ugrozi pred istragu zbog sumnje da ako su otmičari videli da mi sad znamo da je dete oteto, opet kažem po znacima navoda, to su sve sumnje, da će onda oni znati drugačije da reaguju, da li je trebalo da se snima ili je trebalo odmah pozvati policiju da se dođe na mesto, šta je to što treba i možemo da uradimo da ne ugrozimo ni samo dete, ni istragu. Dakle, opet s jedne strane ovo... Snimak je pušten u koordinaciji. Ako pustimo snimak, mislim da je 5-6 sati bilo na stolu, koji su efekti? Aha. Da li ćemo ugroziti dete? Da li će ove neko obavestiti ove ljude? Da li će ovaj, ako je ona u Srbiji zapravo negde, a sigurno recimo ako je živa, ona je u Srbiji, znači svi ti elementi su stavljeni na sto i onda je rečeno ovo ne može da ugrozi, ali može u mnogome da pomogne. Kao što vidiš, ovaj slučaj je sad postao međunarodni. Preko granice. Međunarodni, zato da Interpol sada i Europol moraju svim silama da se uključi. Inače, snimak kao snimak ove Rumunke, 50 puta. Evo malo pre smo razgovarali. Evo dve Rumunke stoje mirno. Dok ih stoji kad. Rekao sam ti, i one sad ja dođem vas dvoje snimam, a vi ste ili otmičeni ili su one možda mule. Prenose to dete negde, prevode ga na neku drugu lokaciju, ali to je nemoguće. To se ne tako ne radi, nego to nije. Drugo, ako znaju da je to dete tako kako jeste ta situacija, one su videle da ovaj snima njih, vidiš i sama. One su videle. Drugo, one ne reaguju. Je snimio, pretpostavljam da je iz istočne Srbije, jer je prepoznan da one govore rumunski. Da, je pokušao da stupi s njima u kontakt, ali nije ih razume. To su sve sad dalje detalji koje ne možemo potvrditi. Ne, to je izjava tog svedoka, bar tako kažu. Ali ono što je činjenica jeste da je utvrđeno, ako je on utvrdio da oni govore o Rumuniji, onda smo mi u međuvremenu sećate govorili blizu je Rumunija, blizu je Bugarska. Apsolutno je nemoguće bilo da preko tih graničnih prelaza dete pređe, jer je sistem zatvorio granične prelaze, ne postoji slobodan prelaz preko tih. Ko prijavi majke? Znači, to, sistem nije zatvorio onda kad smo mi dobili poruke, da ne dođe do zabune naših gledalca. Sistem je za 20 minuta zatvoren. Od trenutka prijave nestanka deta. Od istog sekunda na graničnih prelazima je zatvoreno. I sve se snima. I sve se snima, sve kontroliše i tu posebno. Drugo, otmica, ceo svet zna da su naši policajci izašli na ulicu. Je tako, videli ste zbog onog napada u Moskvi i svega toga. Dakle, ceo svet zna da nije zgodno vreme za otmicu. Treće, ne znam da li gledalci tvoji znaju, ako bi prešli preko Dunava u Rumuniju, jer ovde govorimo o Rumunkama, Rumuni su, imaju, pošto su to sve zemlje Evropske unije, to je vrlo lako kad ti uđeš tamo sa detetom, niko te neće kontrolisati do Beča, ali da uđeš tamo, na sredinom Dunava je postavljen GPS sistem. Znači, svaka ptica koja preleti alarmira njihove pakove. Ali granica nema, ni granične prelaze nema. Imaš sa Bugarskom taj jedan granični prelaz, imaš granični prelaz kod Negotina. To nije daleko, apsolutno, ide preko hidroelektrane Đerdap 2, ali tu su policajci kojima to apsolutno nije moguće u ovoj situaciji. Dobro, ali je mogao preko šume da ode u Rumuniju, u Bugarsku? Ne, to je druga stvar. Da, moguće da se otišli van granice. Ali postoji jedna druga stvar. Oni možda ošte nisu otišli u tom pravcu, nego su otišli ka Bosni. Ta kola. Otišli ka Republici Srpskoj, gde verovatno je bušan sistem. Pređeš Drinu, ima, ako je organizovano sve. Lakše je tamo ući negde, rumunski državljani uđu u Hrvatsku kao članice Evropske unije bez ničega. Bez prelaza, da. Tako da, vrlo verovatno da se mi ne vatamo ove granice ovde, to nema veze nikakve, ali jednostavno moj neki osjećaj, jer sam učestvovao u nekim takvim, ovo su prljavi stvari, ključ svega još uvek se nalazi negde na lokaciji one livade tamo i na lokaciji Bora. Dakle, po mom mišljenju, do sada je policija uradila profesionalno sve da dokaže gde Danka nije. Sada treba da krenemo u drugu fazu, da ustanovimo, a gde jeste. Prema što Mouć je rekao, ako policija ubrzo ne pronađe Danku, da će se pojaviti fotografije iz Pariza, iz Berlina, iz Amerike. Juče sam na Tašvajdenu video 6 Danke.
Razumete što da kaže? Pa ko može da definiše, sada, ko može da definiše dete od dve godine? Sve one imaju gore onu malu kikicu, sve imaju istu garderobicu i ovo ono. I otkud ti sad može da... Znači, sada će nastupiti, ako vrlo brzo ne razjasnimo o čemu se radi sa Bečem, a ja mislim da to je dobar trag da se to eliminiše, to nema nikakve veze. Ali kad to da eliminišemo, jer će krenuti prijave. Svako ko vidi bilo koje dete koje liči na Danku, i to će nam šta raditi? Rastrzat će nam policiju i međunarodnu policiju i sve druge, a oni koji možda znaju nešto o tome će se na to naslađivati, jer znaju da im to odlači pažnju. Tu leži opasnost. Zato je na policiji da što pre to razreši koliko god može. Ali da i politička čak volja postoji. Čuli ste juče predsednika. Politička volja je, kaže, ja sam naredio da se to što bre i što brže uradi. Jer je veliko uznemiravanje javnosti. Ali u čitavoj čitavom regionu. Neće ljudi ni oko čemu da razgovaraju. Naravno. Mene zovu ljudi iz Hrvatske, evo. Imam poruke u mobilnom telefonu. Policajci... Hrvatska N1. Tako je. Imaju non stop Hrvatske. Reži, ako imamo snimke, pripremite, molim vas, da pustimo. Oni isto takođe objavljuju. Ja sam bila na graničnom prelazu i uče sa Hrvatskom. Sve je oblepljeno. Ima poruku ovde i kaže, Bože, šta god treba, mi smo spremni da uradimo. Oni znaju, ljudi, da je to uznemirenje, jer to može da se dogodi bilo gde. Bilo gde i bilo kome. Bilo gde i bilo kako. Ali, Bože, moram da vas pitam. Evo, mi zaista vidimo apsolutno ne našu državu na nogama, nego, kao što kažete, i region. I evo sada i vidimo u Austriju, Interpol, dakle, najviše moguće i najjače organe sveta, je li tako? Prvo, šta god da se, opet su sva nagađanja, da li je nesrećni slučaj, da li je tragedija, da li je prodaja deteta, da li je šta god, jer postoji savršen zločin. Kako mi sad ponovo se dolazimo u strah da će prolaziti dani i da se neće saznavati, nećemo imati informacije, da ćemo ostati bez odgovora, je li moguće danas u ovakvom svetu da se to ponovo dogodi? Nekako, slučajan se, Jelena Marjanović nas je potpuno, kako bih rekao, nokautirao. Razvoje neke stvari. Ali to je masovna psihoza kao u tom slučaju. Isto je, još gore je ovde. Ovde je vrlo strašna stvar. Ovde te pogađa i druge neke kategorije stanovništva i tako dalje. I ja vidim od jutra, recimo, sa komšijama, svoju decu za ruke drže neki koji nisu vodili u škole, škole im preko puta ulaza. Znači, roditelji su uznemireni, to je izazvalo veoma velike. Ali ovo što si ti pitala, to je sasvim dobro. Ukoliko u narednih nekih 4-5 dana ne ustanovimo šta je sa njom, šta je sa malim detetom i majka se ne otvori, ponavljam ponovo, nećemo, ne treba, možemo sve ovo, Interpol i Europol, ne treba ići iz ovog mesta gde je nestalo dete. Tu je negde ključ svega toga, mi ćemo imati sad, zapravo, da li ti istraga će trajati otmica, 30 godina. Prodaja, to je sumnjaš... To, ne, ma ne, ja uopšte ne mogu to da stavim u neki kontekst. Jeste. Pa, a šta drugo da radimo? Moramo da špekulišemo, znači, oteli su je, znate, sad je trgovina ljudima. To su hiljade varijanti iz svega toga. Ovo ne utiče na policiju koja radi svoj posao, oni idu, tragaju i najvažniji detalji su zapravo i u tom telefonu, jer postavlja se pitanje, legalno je priznato, znači objavljeno, zašto je obrisala toliki broj poruka? Negde u tim porukama možda ima neki ključ nečega. Što ni sama ne zna. Sama ne zna. Njenog privatnog života. I njen privatan život je vrlo, policija cele istražuje. I njegovog supruga i tako dalje. I porodice cele, i oca, i majke, njihove. Sve živo. Znači, to je ta druga faza, taj drugi prsten. I sada smo uključili u treći prsten, postalo je međunarodno. Međutim, notorna je činjenica da tamo gde se počelo, tamo će se izvršiti. Bože, čitala sam naravno komentare, jer to je potpuno nemoguće ne vidjeti i ne informisati kako narod doživljava sve ovo i šta su negde i naša razmišljenja. Živimo u vremenu strahote, jako loših porodičnih odnosa, nasilja vrlo često, crne hronike. Čak su komentari bili da će Bog da su se roditelji međusobno posvađali, da su želeli jedno drugom kogod da naude, da su dete odveli, pa sad kad je prešlo toliko granicu, sad ne smiju da kažu da je negde živo i zdravo, pristajali su ljudi na mnogo što šta, kad kažem, sa idejom da opravdaju samo da je Danka živa. Zato se istražuje otac, da nema možda, da nije možda se bavio kockom, da nije napravio neki dug, pa da nekomu se sveti i tako dalje. Evo mi sad koristimo, u slučaju da postoji otmica,
Evo mi sad koristimo vašu televiziju i kažemo, ostavi dete na ulici, mi ćemo ga odmah pronaći, jer zemlja cela će ga pronaći. Ostavi dete, a ti beži, ispašavaj se sada, ali to je toliko, ako se radi o otmici, zato se i radi ta istraga, polako mora da radiš, temeljito, jer mnoge stvari su prikrivene. Ako se radi o otmici, ovo bi bio jedinstven neki slučaj u svetu. Jer tako da je dete oteto ispred majčinih očiju. Bukvalno smislu, znaš i sama imaš decu, da li je moguće da neko tebi sa 10 metara u nekoj šumi... Gde nema žive duš. Nema zeca, nema kokošaka. U nekoj šumi ne osetiš da ti dete... Gde otmičari pa ti čuješ, idu... Čuješ kako to dete diše, čuješ. Idu po šumi da nabasaju na neko jeste. Dete. Tako da, za sada možemo samo da kažemo svoje zadovoljstvo što policija je do sada toliko uspešno dokazala gde nije dete. E sada, sada mora da se okrene stvar... Bljus, ovako, i da kažemo, momci, ajmo sada ustanimo gde je dete i mislim da će to vrlo brzo za ovih, možda tokom dana, za ovih par dana se ustanoviti šta se dogodilo sa detetom. Počne... Ne želimo uopšte da manipulišemo sa onom stvari da se dogodila tragedija. Mislimo da je neko drži u nekom stanu, boru ili ne. Beč izlučuješ. Ma kakav beč, nema veze, beč. Slušaj, pa jedno ono ponašanje otmičara, ako su one dve rumunke otmičarke i tako dalje. Drugo, odvesti dete po takim okolnostima u Beč, pa otmičar prvo drži dete tu negde. Zašto? Bože, ali... U Beograd da dođe ovde pa da je drže 10 dana i da izgubimo svaki trak. A da, ne čak do Beča tam. Sprovedeš dete za kojim znaš da posle 4 sata, tako je bila potrebnica, 5. Da koji znaš da traga cela Evropa. Dobro, svakako austrijska policija istražuje identitet ove devojčice koja je na snimku i hajde da vidimo da vidimo šta je. Postavila su se mnoga pitanja. Naravno, svi bi da budu istražitelji i svi bi da saznaju odmah sve, jer rekli smo, Srbija se leže sa molitvom, budi se sa telefonom da vidi da li ima vesti o maloj Danki. Svi su nadri inspektori, jer tebi to često smešno. Pitali su mnogi, da li imamo informaciju, pošto je to takva zabit i takvo mesto, da li uopšte postoje nadzorne kamere, da li uspravno nešto se snimi, da li uopšte informaciju da je odatle nestalo, da li je ko što je došlo odatle. U ono, ja ne mogu da iskoristim jednu ružnu, imamo mi to reč za takve mesta. Ko bi stavio tamo kameru? Tamo stavljaju kameru oni koji imaju vikendice. To je neko polo vikend naselje. Koji se ne pojavljaju često tu. Ali da ti kažem nešto. Policija, evo ovo je to mesto, recimo lokacija da je mala nestala. Tu nema kamera, ima ona kamera gde smo vidjeli onaj punto i tako dalje. Pazi, to je Kragujevački punto, ima 700 takih punta u Kragujevcu. Policija će ga naći i našla je, nema problema. Ali postoje kamere ovde, ovde i ovde. Znači, nije mogao da izađe neko sa detetom, a da ga kamere nisu snimile, recimo na ulazu u Bor. On nema gde da ode drugo. Ili je otišao tamo... Ili da pređe granicu. Negde u Bor. Pa kakav, još do granice, kamera i kamera. Znači, prvo što su pregledane i vraćene kamere sa granice. Znaš, tamo se sve živo... Prema tome, u ovom trenutku sva tehnička sredstva su pregledana. I na tim, da ima neki trag, mi bismo znali. Znači, nama je poenta, ljudi, da se samo raščisti tu sa roditeljima. Gde je to dete? Jer ova njena priča, ona zapravo ne može kod... I vidiš da policajci to priznaju. Ona ne može kod policajca prođe i to je notorna činjenica. Sva tehnika, sve ovo. A ovo u Beču, to je jednostavno, meni je krivo što će se to pojaviti još na desetine ljudi će videti, jer ti dete od 2 godine ne možeš praktično da identifikuješ ili da ga ubukuješ. Ali videli smo, dobronamerni su ljudi, svaka čast, poske alarma, svi su krenuli. Takav je naš narod, od jutra pričamo, kad je bilo ubistvo turskog ambasadora, ceo ta Španjina počeo da juri otmicu. Jurili smo onog Stabešovog... Atentatora, Jermene. Kurd, Jermen, da, da. Evo, i oni su i živi. Pa kada je bila Jelena Marjanović slučaj, pa pola Beograda je išlo na nasip da oni traže tragove. Ljudi su, ovde posebno su ljudi preosetljivi. Policija je rekla da ne ometaju istragu. Ovde je svi tražimo živo dete. Neću da čujem drugo. Ne, zbog toga je tolika potreba da izađu ljudi da ga fizički nađu, da mu pomogu. Evo jedna gospodina kaže, ja sam obavestila policijsku upravu Bor, a nisu hteli da me slušaju. Jeste vi primetli, kaže, na slici gde je mala kako ona drži prst.
Što? I sad ja, kao da ona hoće da kaže da to dete pokazuje prst nekome i tako dalje. Znači, naprosto svaki neki detalj, svako vidi iz svog ugla. Ja na slici ovo što ide na potenici, ovo, ja ne vidim ništa. Sasvim normalno neko dete koje je eto tako sad se pojavio. Moram da vas pitam sada vezano i za tu fotografiju. Mnogi su komentarisali zašto, iz kog razloga je dete slikano baš tad neposredno pred nestanak. Evo, ja sam majka, svoju decu slikam 68 puta u toku dana i mogu da kažem, pa gde god da se nađemo, mi uslikamo, da je to negde normalno. Ali pojavile su se upravo sumnje da je namenski ciljano slikano. Opet, hajde da razbijemo te spekulacije. Ne, da. Bukvalno, svi su reći, u telefonu ima 300 slika te male devojčice. Pa naravno, i to koji je, svaka... Odmah, evo, to je tako, svaki roditelj. Tako se radi. Jac. Pa, skin, zaista. Kaka namera, kaka ideja. U to... svim položajima, u svim poznama, pije vodu, pije jogurt. Iz tri ugla, pa ne pa, znam, ovako je, pa onako je, pa možda nije u onom tunelu, nego je u ovom tunelu i tako dalje. To je, tu su ne, kako sve... bi ona ošla do tunela, dve godine? Kažem, hvala Bogu da to dete nisu našli, ono još umjeli našli mrtvo dete. I to bi bila katastrofa nacionalna. Jer bi rekli kako to niste našli i tako dalje. I hvala Bogu da je to sve raščićeno tamo. Ali sada ostaje, najvažniji deo ostaje taj rad sa roditeljima. Ja ponovo kažem, dok se to ne raščisti, dok se ne otvore... A očigledno roditelji nisu priznali... A ovo, da li će policija u Beču da... To je uobičajena praksa. Oni to verovatno imaju sada 300 slučajeva prijavljene dece po Austriji. U Austriji ima otprilike, sad računamo, samo u Beču ima oko 150.000 Rumuna. Ja i kažem da ovaj naš građan je moguće iz istočne Rumunije, istočne Srbije, ili prepozno da ove govore, možda govore vlaški, možda govore rumunski i tako dalje, ali naprosto to su deca koja su nestala i evo sad recimo ide kraj školske godine uskoro, znaš koliko je prijava, po 300 prijava dnevno klinci koji imaju kečeve pobegnu od kuće. Pa i ti, ajde Juri. Znači, nije to ništa neobičajeno što je primećeno, ali nama je sad u ovom momentu vrlo važno da sve te činjenice imamo. Da, u stvari šta, država hoće da kaže, ne možete nam ništa prebaciti. Sve smo učinili i činimo da pronađemo to dete. I to je juče Vučić rekao i treba mu debelo verovati da će to tako i biti. Božo, ono što želimo od jutra se negde i potencijalno... Igor Jurić je to možda juče lepo definisao i to valjano je ponoviti. Sad će doći možda nekoliko dana, opet kažem naravno u nadi da će svakog trenutka doći rešenje situacije, da će se Danka naći, ali u slučaju da toga ne dođe. Neće biti puno novih informacija, krenuće se spekuliše, krenuće se pune naslovne strane, da ima o čemu da se govori, optuživaće se i oni koji nisu krivi i oni koji jesu i kako sada senzacionalizam će da krene. Stupaju na scenu i bolesnici koji će svaki čas da javljaju. Kako sada to uslovno rečeno da spreči da ova tragedija ne postane senzacionalizam i da bude samo zarad... Samo završimo slučaj. Treba nikako samo... Evo, pravo si. Dobro si rekla. Nikako sad ne bi smela da padne tenzija. E sad izmišljamo, sad neke da bi bilo zanimljivo. Ali neka ljudi budu u tenziji, jer dok postoji taj pritisak, mi pritisak... Ne, istraga će trajati. Istraga će trajati, ali šta je? Vršimo pritisak i na policiju da dodatno se angažuje. Vršimo na pritisak ako je neko oteo to dete. I koji prati, zor, sluša. Da ga neko prati. Tako da on poveli, ako nas gleda... Da ga neko snima. Kaže, vidi ti svoje na sve strane policija, on mora na neki način da se oslobodi tog deteta, a računamo da će se osloboditi na takav način da ćemo mi Danku malo naći negde. Samo naći. I to je samo... Niko ne sme u ovoj zemlji da izgovori da ona još, da nije živa. To je najgore što bi rekli, jer nam je policija potvrdila. Kad neko kaže ona nije tu, a mi sumnjamo da je tamo bila mrtva, da nije, onda mi kažemo odlično živa. Ja sam bio dušiljen kad je bata rekao... Da nije u toj šumi, u toj deponiji, u tim kanalima, u tim rupama. Znači, onda je negde na drugom mestu i to će... Niko ne sme za sada spekuliše da je... I ovo što si rekla, kada je oteta mala, ona Maša, sećate se, oni Francuzi, do sred ulice. Stefanović ih jadan jurio do Šimanovaca. Kada je onaj malčanski berber oteo onu nesrećnu devojčicu, jurila ih pola policija. Mi veoma uspešno smo funkcionisali kad nismo imali sistem
pronađi me. E sada je sistem pronađi me dodatno podigao tenziju. Dodatno podigao, kako to kaže, lestvicu podigao i odgovornosti ljudi ka svemu tome. I u tome vidim njegovu prednost. Neće nama sistem pronađi me naći dete, nego će pomoći da se ti prsteni zatvaraju oko toga gde ga tražimo. To je poenta. Međutim, mislim da u ovom momentu, evo vidili ste i iz jučerašnjih i policijskih čak koja se oglasila i tako dalje, da zapravo sve se mere preduzimaju i treba sa dosta optimizma to očekivati. I čekati što pre rezultate. Dobre vesti, loša vest, ako dođe, loša je vest, to je gotovo. Bože, hvala vam najlepše. Pratimo svakog trenutka proverene informacije. Opet ponavljam, mi možemo da evo, i prokomentarišemo i sa strane struke, iskustva, nečega nikoga što je bilo. Dakle, tako je, svako je nevin dok se ne dokaže suprotno. Opet s druge strane, svačija nada je da će da se Danka nađe živa i zdrava i eto, kažu mnogi, pa ima nade, iako je oteta, iako je kidnapo, naša policija će naći, važno je da je dete živo, dakle to je negde... Koliko puta je oteto dete pronađeno, to nije tako nikakav je problem, samo bar, kad bi nam negde... Kažu, bar znamo da je sigurno i na toplom, da je nahranjena, da je, jer onako prvih, onih prva dva dana nevremena i loših uslova vremenskih, da je to je kanal, zaista bilo je nemoguće, dete dve godine može da preživi. To je interesantno, još evo jednu rečenicu, meni je interesantno da se članovi porodice nikako ne obraćaju njoj da kažu, ej, pomozi bre. Ti si bila tamo. Ne, on je evo vidim neke zadnje tekstove. Ona je dobra bila, ona je, ovo jeste. Kaže, ne kaže, umi da je bila loša, čovječe. Ali kaže, možda deluje hladno, ali jede evo, se iznutra. Ali ne kaže, Danka, kaži ženo šta se dogodilo. Nije Danka, ne znamo kako se zove. Niko to nije rekao o članoj policiji, to mene brine. Eto. Ne znamo, evo, pratimo, valjda znaju oni koji treba da znaju. To je, policija da, ako policija zna, ne, onda mi možemo da sačekamo. Idemo... Mi smo juče, izvini, mi smo juče išli neku televiziju, planirali ne znam, napad u Moskvi, evo Miloš Vučević postavlja za predsjednika. Ne možemo, šta da pričamo. Kaže, Bože ne vredi, tražuje da pričamo o detetu. Da, ja sam baš htio što... da pohvalim tu odluku predsjednika da imenuje Vučevića. Mislim, to nešto ali što je najdanije. Ali se o masovno, ovdje se radi psihozi, o detetu i svi... Svi su saglasni da je svi su saglasni da je ovo tema broj 1. Da je ovo majka svih pitanja trenutno Srbije. Da. I Kosovo je stalo u drugi plan i sve. Majka svih pitanja Srbije jeste ovo dete. Bože, hvala najlepše. Hvala.